Čau, tady já na nový video. Slušno vás dvíti po nasu čudera, ujem na čorinu prvú písmu, myslíme solo písmu, prvú uđu vodu, da si bukvalno izbacio písmu. Potom nakon nekoliko sati, pete u treningu, dosta lajkova, dosta pregleda, pa da ne odugovlačimo vreme. Pređemo na reakciju. Čoda uđe u vodu. Deset godina u školi i tebe boli. Deset godina u školi. Ali je čoda vrana, nemoj pamet da mi soliš. Ej, klima sad je kinima, nisam na Maldivima. Pravimo beno, nas i znam da te... Bukvalno dobro rekao, nemoj pamet da mi soliš. Pa bukvalno, ko će njemu pamet da soli? Pa neće logično niko da mu pamet soli. On radi kako on hoće i po tome što mu se i hoće. Pa nikom drugom niko ne soli pamet. Ok, idemo dalje. Gdje primira, Deniro, neko znam da si me stimila. Pravimo pare, se bađamo papirima. Wow, naručim majicu, šta si se pustro? Gori mi ton, te brani sam i u... Pa normalno da će tako reklamirao onako sve majice čak i u pesmi. Kao što radi i baki. Pusto, gori i flow, a da te pita brat, slaviji ti nastupi, nego jedan moj mi tako, šta je to, ma ko je to, ej, ma to je ča... Bukvalno onako malo da izbelji svoje zube. Uostalom ima i neke ljudi baš koje to rade, mada kao prvo nisam pogledao nikakve mislim reakcije od drugih. A kao drugo ima osobe koje bukvalno našo kao sad ovo čudo zove što izbeljuju svoje zube, ali postoji i takve osobe tamo van Srbije. Čoda, 19-a, na Instagramu dode. Traži mi broj do mobi telefona. Prvo bi da slika me, onda bi da me proba. Pumpi DM, buno ispred bine. I dalje plivaju delfini, šta će s time? I dalje snimam, biznis šijem, samo grizem. Hejteri traži samo razlog da ispizdem. Ma daj, vrat. Uđi u vodu, uđi u vodu. I sve bi dala da uđem ti u sobu. Ej, ti budi sama, čekam da tvoji odu. Ne treba mi drama, mala upozni čodu. Ej, daj, uđi u vodu. Jel' ovo malo family friendly ili bog me nije? Okej, mislim da nije. Uđi u vodu i sve bi dala da uđem ti u sobu. Ti budi sama, čekam da tvoji od. Ne treba mi drama, se rešavam u hodu. Ja, ja! Uđi u vodu i sve bi dala da uđem ti u sobu. Ti budi sama, čekam da tvoji od. Ne treba mi drama, se rešavam u hodu. Znači vam mi čak i reši ribu u njenu sobu. Reši. Ja, ja! Ulećemo DM za sanje. Samo još par hiljada i prestajem. Blok list mi ne gine. If I die, I'm a legend. Znači ne mogu da ništa ne. Ti si mi tako catchy. To si na plava i ja pravimo sandvič. Pogledam levo, brate tu je i delić. Baka desno od mene kaže mala je bad bitch. Topa, topa, kravena. Taši, taši, danana. Neće s tobom, mala hoće sa nama. Kaže se nje starija, sad kad mi nefinarija. Voda kod nas uvek topla, kod nas malo hladnija. Šajila kod tebe odavno znam. Lako do miliona idem, imam plan. Sve ću da uzmem, ništa neću da vam dam. Tebe umire, YouTube preuzima. Uđi u vodu, uđi u vodu. I sve bi dala da uđe ti uz... Bukvalno, ne zna se koja je pesma bolje. Bolje od Bake Prosita Vesti ili je bolje od Janka, onako ono što je radio kao radio distrek na YouTube scenu, ili je najbolja pesma od Čode uđe u vodu. Bukvalno, mada bukvalno mi se i sviđa ova njega prva solo pesma. U sobu, ti budi sama, čekam da tvoji vodu. Ne treba mi drama, sve rešavam u hodu. Ja, ja, uđi u vodu, uđi u vodu. I sve bi dala da uđem ti u sobu. Ti budi sama, čekam da tvoji odu. Ne treba mi drama, sve rešavam u hodu. Ja, ja, uđi u vodu, uđi u vodu. I sve bi dala da uđem ti u sobu. Ti budi sama... Pa uću i više u tu sobu, pa je reši.
Šta tu ponavljaš već 50? A brate... A uđe ju sobo pa je reši. Čekam da tvoji odu, ne treba mi drama, se rešavam u hodu. Ja! Ok, ako ovdje već je mini kraj. A jes, to je bukva mi kraj. Ovdje da, zubi, izbrenji, ha, bla, bla, bla. Poruči majicu, definarija.net. Šta si se uska? Ha, bukvom da. Ok, bukvom mi se onako... Pesmi se bukvom mi sviđa, da. Like! E, pa bukvalo sam udrio like kao da mi je bivšiška, ne? Da, bukvalo sam sa pesnicom udrio like, pošto onako bukvalno dobra pesma, bukvalno mi se i sviđa. A onome kome se ne sviđa, nije rođen na ovoj planeti. Uglavnom, da ne skućem odmah sa teme, pesma je dobra, vrh. A verba će se tu ponaći neki hejteri kako ovdje mi se misliće, ma kaga jebe hejter u dupe. Pesma je tako dobra, sve je u hulu. Bukvalno ako nije bukvalno je rešio bako, ako bukvalno njega nije rešio onak neće nikad. A to što je snimao onako duetsku pesmu s njime Hustle. Ma tu tako čao da bio onako, da se ne lažemo, po meni onako bio onako, ali ovo i njegovi prvi solo pesmi, bukvalno razvalio. Da, bukvalno sve u hulu i taj nešto što da dodam, nemam ništa. To je to što se tiče ovog videa. Mi se vidimo u sljedećem.